Sí, idemo da radimo kosu. I ljudi moji, kao što vidite po naslovu, danas idemo da radimo frizuru. Odnosno, naviknite se da ja svaki moj video započinjem iz auta, zato što bukvalno ne stižem nikada nigde na vreme. Jako mrzim kada ljudi kasne, ali da, moram da popravim malo svoje navike. Ali, uputila sam se ka Beogradu, sada je 7:30 i mislim da je nekako gužvetina u Beogradu, tako da ko zna kad ću da stignem, javljam se kada stignem kod Anje, ostavit ću vam ovdje njen Instagram profil i stvarno vidjet ćete kako devojka radi, ne mogu da vam opišem, znači koliko sam uspođena i koliko jedva čekam. Pozadi? I ovako sam isprobavala. Stigla sam sada, tu je isto i Mina. Mina je imala istu frizuru i sad, ajde nabaci mi to na glavu. Ok. Evo ovako, šta smo radili sad? E ovako, ja sam sada ovdje Anja, zato što Anja sramota da se snima. Znači čao, ja sam Anja. Evo ovako, prvo smo ispleli ove 1, 2, 3, 4, 5 kihica smo ispleli i koristila sam dva gela. A sad ćemo ovdje po kihicama da kačemo, vidite, ovdje svaki, ovdje jedna loknica je jedan snopić. I ovako ćemo da kačemo te snopiće, ja sam sve dobro rekla. Jeste, kako će to da bude teško, pa bit će mi teža kosa nego prošle puće. Jedna kosa će da teži jedno 5 kg kao malo deblje novorođenče. Dobro, malo teži, ja sam bila izvršala mnogo. I to vam je to, ovo će da bude jedna brutalna frizura. Jo, vidi, ja imam i ovdje još repa. Da, to će sve da budu kikice. Jo, je Mina koja glumi Anju i ja koja sam... Ti. Ja. Mi najviše ovdje sada pričamo i zato vam ništa nisam ni snimala i kao idemo da nastavimo da pričamo. Da, nismo pričale, ogovarale smo. Da, nismo pričale, realno ogovarale smo, nismo pričale. Da, mislim, da smo imale normalne teme, to bi bilo okej, ali... Ovaj deo nam je gotovo, samo rep nam je ostao i ovo, mislim, čisto vidite koliko se plete. Nešto čupa? Ne. Uglavnom, sada provlačimo ove kiki neke. Krajeve, da. Ja kad objašnjam kiki neke, hvala bi da znam ovako ovo samo da napravim, ali ne znam. E, to je to. Eto, to je tamo, mi treba jedna ukosničica da... E pa, čekaj. To da zakačemo sad i ovaj deo. Evo, ovako izgleda. Vidiš, duže su dosta nego prošli put. Da, ju, jesu. A ne čini se tako, iskreno. Ne bi rekla da su. Znaš kako će mi sad biti čudno, kao neće biti plavo. Da. Kad sam uradila plavu, bukvalno su svi bili isto, zona kao ista Ice Spice. Znači, oče da sam uradila narančaste, stvarno bi bila ista kao i ona. Da. Ovdje je oriblje kosti naprijed, a pozadi lokne ili tako nešto. Moš. A vidi kako je lijepo dugačko. Ma da, bit će prelepo. Još će, kad pošišamo mi to. Pokušali smo ovo da stavimo. A gledaj ovaj, izgledam kao kloven. Gledaj čelo. Skidamo. Na, kao ring light, mislim, skinula sam manji ovo, da bi stavila kameru, kako izgleda, ali baš je možno. Mislim, sad ovako izgleda kao jedan kose i kao ja ćelava ovdje. Ne znam koliko se vidi kako ovo Anja kači, ali ovo je tako jednostavno izgleda. Mislim, i jeste jednostavno. Malo su više duže nego one. Zanima me kako će ovdje da bude kada ih ovdje budemo zakačile. Ko krenem? To, da. Kako se vidi? Pa vidi se. Pa da, otprilike smo na pola negdje. Da. Pa za jedan sat vremena smo gotove, joj. Znači, ljudi moji, ja ne mogu da dočekam. We'll be right back.
morate da opohajte s ovim glasom, mislim da je ovo pravo, ali bukvalno. Ja sam isto meni pitala pre nego što smo radile, rekao kao da li je bolje da se farbam, pa onda da radimo i ona kao ma ne, kao svakako neće se mi videti i ja rekao kao kako misliš neće se videti i na kraju stvarno ono ništa se nije ni videlo i bolje je bilo što se nisam farbala, nisam uništila kosu. Ali ja kao bukvalno onako treba mi prostora da bi progledala, ali mnogo, mnogo dobro izgleda. Ne mogu da se odlučim koje su bolje, da li prošla ili ove sad. Pišite nam vi što mislite. Da, pišite, mislim. Znači, bukvalno kroz verovatno većinu videa mi gledamo utakmicu. Sve vreme, ono, sport klub. Da. I kao sad kad se čuje, znaš, ono, pa ljudi se pitaju Ljubka, šta je ovo kod prijatelja. Sad slediš šiškanje. Prvo ćemo, ovo će da bude najkraće. Bukvalno ništa ne vidim. Ići na tu stranu. Čekaj. Šta sam ušišala sada? To. To je to. Da. Ta-na-na-na. Am je to. Znači, ne mogu da verujem da smo kao... Evo i šiši. Sve smo iskoristili. Ovo su nas ušiši. Da. To je to. To je to kao... To je to što, mislim, što se generalno tiče ovog videa, sad ste vidjeli proces stavljanja lokni, kako to sve izgleda, mislim, zapravo ništa nije komplikovano, sve ovo traje otprilike neka 3-4 sata, zavisi, mislim koliko se zapričamo, da. A mi smo se baš zapričali, tako da je danas trajalo duže. Uglavnom, ukoliko vam se ovaj video svide, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal, ostavit ću vam ovdje Instagram od Anje, tako da pogledajte, ima jako, jako dobrih radova. Ja sam prezadovoljna i javite se ukoliko želite da imate ovakvu istu frizuru kao i ja. To je to, vidimo se, ćao ljudi! Koliko se da bude dobar video?